ovom sliku ću pomenuti moj omiljeni hrvatski YouTube kanal, a to je Stanje nacije. Znači, od RTL-a, ja ne znam kako se zove ovaj voditelj, ali on je uvek puno humora ubacio, znači svaku epizodu i uvek nekako nacrta to da bude to zanimljivo i Žan koji najbolje pristaje Zoran Šprajc. Zoran Šprajc. On se tako zove. I bilo koja da je tema u roku od tih 24 sata, kaže narandžasta sloboda govora. Kad priča o Trumpu, to mi je najsmešnije. Znači, jedna od najsmešnijih stvari. Onda... Ja,